Vremenski uslovi pravi prolećni, evo nekako nam se i bliži samo proleće i na tezgama gradske zelene pijace možemo pronaći zelenu salatu, mlad crni luk i rotkvice, pa evo recite nam po kojoj ceni prodajete ove proizvode? Pa ja, kao i u prošli put što sam rekao, cene su veoma skromne. Evo, imate salatu od 40 dinara, od 30 dinara, mlad luka je 30 dinara, rotkvice su 40 i to je uglavnom isto cena kao i prošle godine. To je prikladna cena, znači ništa se nije menjalo, cene su iste, narod kupuje i to je to. To je krenulo je, zahvaljujući lepoj jeseni, lepoj zimi i evo, krenulo je rano iz plastenice i roba i tako. Da li je ovo vaša proizvodnja? Jeste, to je moja proizvodnja i ja proizvodim to naveliko, već godinama već narod zna i prepoznaje da je to moja roba i kupuje svaki dan, malte ne sve iste muštire koje su proverile, znači sve to kupuju oni isti. Pa kupuju od 2 do 5 salate, zavisi kako ko ima porodicu. Obično subotom kada je vikend, kada narod ne radi, kada imaju gosti, onda se kupuje više, a ovim danima se kupuje manje. I tako, to je uglavnom neko pravilo koje i ranije godine, znači vikend je, znači taj kada je narod kod kuće, ne radi, ima gosti, onda se kupuje veća količina. Šta vi najviše kupujete na gradskoj zelenoj pijaci i da li kupujete? Apsolutno, pa najviše tu zelenu salatu, onda ovaj mladi luk, onda kupujem jabuke neke, ali to za druge svrhe, pošto imam male jagance, onda kupujem te jeftine jabuke i režem im za, malo ih počastim, kako ja to kažem, uz jedan obrok dnevno. Inače, krompir i tako dalje, dosta ima ovih ljudi ovde što prodaju baš svoj proizvod, baš svoj, ne ovo što prekupljuju pa prodaju, znate. I nisu neke cene visoke, da vam kažem. Pošto živim u Sloveniji, nisam ovde, onda poredim te cene. Mislim, smešne su cene, hoću reći kako su niske cene za takve dobre proizvode. Recimo da kupiš ti glavu salate ispod plastenika, 30 dinara, zamislite. To je gore otprilike negde oko euro. Ja sam zadovoljan što se tiče proizvoda i što se tiče ovog pijaca. Šta najviše kupujete? Šta mi najviše neophodno sad? Ja najviše kupujem jabuke, salatu, evo vidite, kupila sam zelenu salatu, mladi luk i krompir, pa otprilike tako. Kako su cene ovde na gradskoj zelenoj pijaci? Pa jeftinije nego u marketima. Što se tiče ovih novih prolećnih proizvoda, da li kupujete zelenu salatu, mladi crni luk? Još nisam počela to još nisam počela. Smatrate da je rano? Šta? Smatrate da je rano? Pa i rano da ti kažem, imam i salate, imam i paprika i svega ima, ja još to ne kupujem, a nisam više ni za to zdravlje da jedem tu kiselinu toliko. Računam i da je rano. A imam i moje u plasteniku, stiže, pa tako. Prodajete zelenu salatu, recite mi odakle dolazi zelena salata? Iz Selevca, iz plastenika, tek prvo sećanje prelepa, zelena, nije ni prskana, ni ništa, ekstra. Koji ceni prodajete? 30 dinara ili 4 za 100. Prelepa salata i sveža. Da li se kupuje? Kupuje se. Tek je počela, ali polako ide. Kaže, popust je već... Imate veću količinu zelene salate? Pa ima, 5-6 plastenika, oni veliki. Pa poslije će bude malo ladi luka, pa jagoda i tako ostalo.